Dragi moje drugarice, imala sam kafa situaciju tipa danas za sutra. Počinjem dijalog sama sa sobom. Gde je kafa, tu je i kolač. Napolju je 40 Celzijusa, ih ne pali mi se rerna. Jedu mi se višnje, ali višnje su kiselkaste, treba ih preseći sa nečim po mogućstvu čokoladnim. Ali čokolada ume da bude jaka. Treba dodati kontrast u vidu nekog žutog fila koji je lagan. Najlakši fil je kad ga ukradete iz recepta za tiramisu. I evo kolača sa kojim ne znate gde ste pošli, ali da ste na dobrom mestu znate jer su ga pojeli. Počinjemo sa višnjama, u koje ćemo da dodamo jedno dve kašike šećera, može i više. Kuvat ćemo ih vrlo kratko da bi pustile sok. Zatim pravimo fil broj 2. Sastojci su vam na ekranu, pravimo ganaš. To je jednostavan krem od čokolade i od slatke pavlake, koji ćemo da ohladimo u frižideru da bi se stegao, a zatim ćemo da ga umutimo u divan čokoladni mus. Pravimo fil broj 3, stavit ćemo žumanca u šerpu i skuvat ćemo ih na pari sa 4 kašike šećera, zato što mi je riskantno da živa žumanca po ovoj temperaturi dodajem direktno u krem, pa sam htela termički da ih obradim. Taj kremić uopšte nije bitan po konzistenciji, bitno je da je termički obrađen. Sada pravimo fil koji ćemo da povežemo sa žutim. Umutit ćemo slatku pavlaku i dodat ćemo jedno 300 g neutralnog sira. Zatim ćemo da dodamo jedno 150 g šećera u prahu. I onda ćemo dodati žuti fil. Ukoliko vam nije dovoljno slatko, povećajte količinu šećera. I sada krećemo da pravimo našu slagalicu. Prvo ćemo sa sokom od višanja da namočkamo ove naše piškote. Zatim ide prvo žuti fil. To je onaj što smo ukrali iz tiramisua. Zatim ide čokoladni fil, koji treba da bude iznenađenje. I onda ponavljamo postupak sa piškotama i sa višnjicama. I završili smo našu slagalicu, ide na hlađenje. I red je da se poslužimo. Ali fali još jedan detalj. Dodat ćemo final touch sa malo kakaoa, kakao praha. A možemo da dodamo i neku višnjicu, čisto onako kao ukras. Dobili smo jedan onako nepočešljan musav kolač, koji je ispao bolji nego što sam očekivala. Nestao je u tren oka. A može da se koristi za sve prilike. I brzo se sprema. Ukoliko vam se sviđa, pišite mi da se družimo. Moje drugarice su bile zadovoljne. Prijatno!